sam pogled na tabelu, vidimo značajnu razliku između nas i Kragujevca. Zatim činjenica da mi već sigurno 5 godina nismo izgubili od njih. Zatim ulazimo u sutrašnji meč sa različitim motivima, odnosno naši su, da tako kažem preciznije, mnogo jači jer se već sutra pod izvesnim okolnostima možemo da odbranimo titulu. Bez neke lažne skromnosti mislim da smo favoriti u toj utakmici, pogotovo što igramo u Novom Sadu, tako da mi imamo neki svoj jasan cilj. Idemo ka njemu, da kažem, sa dosta uspeha i eto, ja se nadam da sutra neće biti nikakvih problema. Mislim da je potrebno samo da odigramo dosta ozbiljnu utakmicu, ne mora to biti ništa perfektno, ali jednostavno da održimo koncentraciju, ne samo sutra i ove utakmice koje su ostale do kraja, znači da uspemo da izvučemo neki svoj maksimum koliko je moguće u ovom trenutku.